Dobro nam došli u naš dragi mali Čerević i u našu vinsku kuću. Naša vinska priča je počela davno, još u detinjstvu, tako da smo mi odrastale uz Malvaziju, uz ovaj Čerević. Malvazija je na neki način lična karta vinarije Verkat. Sa njom je sve počelo i ona nas prati, ona je glavni adut naše vinske priče. Radimo crveno vino od sorte Frankovka. To će biti naš prvi izlaz na tržište sa crvenom sortom vina. Uzdravlje. Uzdravlje. Prva je berba 2021. i to Grašac Beli. I od toga smo dobili najbolje vino do sada. E, ovako ja zamišljam savršen dan. Životinje, dobro društvo, dobro vino. Mila, daj pet. Bravo.